Šef odeljenja za saradnju delegacije Evropske unije u Srbiji Nikola Bertolini već drugi put je u Novom Pazaru. On je danas sa gradonačelnikom Nihatom Biševcem i saradnicima razgovarao o završenim, aktuelnim, ali i novim projektima koje Evropska unija želi da finansira u ovom kraju Srbije. Poseban akcenat delegacija Evropske unije stavila je na radove na izgradnji Smart City centra, čiju drugu fazu upravo oni finansiraju sa preko 321.000 evra, dok sam grad učestvuje sa 80.000 evra. Bio sam na sastanku sa gradonačelnikom na kome smo diskutovali o prioritetima gradske vlasti za razvoj. Posetili smo projekte koji su trenutno u realizaciji, koji se rade u saradnji između opštine, države nacionalnog nivoa i delegacije Evropske unije. I videli smo da će biti sve većeg interesovanja i kod drugih za projekte ovde, za ulaganje ovde. Mi trenutno pomažemo i uložimo koliko je to moguće, ali vidimo da će to da se poveća interesovanje i vidimo da je već došlo do povećanja ulaganja od strane države, od strane vlade, što je izuzetno pozitivno jer ovaj kraj mora da se razvija i mora da bude jedan od prioriteta. Razgovarali smo o projektima koje se trenutno realizuju, značaj tih projekata. Obišli smo regionalni Smart City centar gde je u drugoj fazi finansira delegacija Evropske unije od vrednosti 320.000 eura, grad Novi Pazar 80.000 eura. Značaj pre svega tog projekta za razvoj grada Novog Pazara, pre svega za mlade, za razvoj IT sektora. Značaj koji ima izgradnje ovog regionalnog inovacionog centra, znamo da do sad ima zapošljeno u IT sektoru oko 350 mladi ljudi, da imamo 14 start-up firmi koji će ovde raditi, da je prostor 1300 kvadrata, da očekujemo ga otvaranje polovinom godine, da odmah spremamo za posle završetka ovoga već planiramo lokaciju za izgradnju tehnološkog parka, gde smatramo da će za dve godine biti oko 2000, preko 1000 mladi ljudi čiji je visoko obrazovani, čiji je prosek zarada iznad proseka, koji su platežno imaju veću moć za kupovinu, da će tu formirati svoje porodice, a i uticaj na druge privredne grane. Faktički će biti lokomotiva razvoja grada Novog Pazara i s obzirom to nam je glavni prioritet i formiranje jedne industrijske zone, s obzirom da znamo da do sad nije imalo strane investitora, dolaskom infrastrukture puteva od Novog Pazara, od Kraljeva do Novog Pazara, u toku izrade projekta brze saobraćajnice, planirana izgradnja autoputa preko Peštera, sve su to projekti koji će dovesti investicije, želimo da budemo spremni. Na sastanku je bilo reči i o otvaranju Evropske kuće u Novom Pazaru, kakve postoje u Beogradu, Novom Sadu i Nišu, a uskoro treba da bude otvorena i u Kragujevcu. Evropska unija je već uspostavila razne centre za informisanje Evropske kuće, prvo u Beogradu, onda u Novom Sadu, u Nišu, nakon toga i već smo potpisali ugovor za uspostavljanje još jedne u Kragujevcu, pa što onda ne bismo je jednu uspostavili i ovde, jer Novi Pazar je mlad grad, to je veoma dinamičan grad i na ovom sastanku smo prvi put pomenuli ovu temu za sada, međutim postigli smo dogovor da ćemo nastaviti da diskutujemo o njoj, da ćemo ulaziti u sve veće detalje, da moramo da pronađemo lokaciju koja je odgovarajuća sa odgovarajućim pristupom i centralnom pozicijom i onda da uđemo i u dalje ulaganje. Bertolini je istakao da mu je drago na koji način se Novi Pazar razvija i da sve više vidi koliko država ulaže u ovaj kraj Srbije, pa se iskreno nada da će i evropske investicije ovde biti mnogo veće u narednom periodu.